A problem je svuda, jednostavno, fekalna kanalizacija nije ta koja treba primi ove atmosferske vode. Mi, nažalost, kao i većina gradova, nemamo kišnu kanalizaciju, ali o tome intenzivno razmišljamo i ne samo da razmišljamo, nego kroz projekte gde je to moguće radimo novu kišnu kanalizaciju kako bi u nekom trenutku rasteretili postojeću fekalnu. Primer za to je, eto, trenutno mogu da pomenem projekat uređenja ulice Nišavski odred i oko Trga Republike, odnosno to je isto Nišavski odred, ali od tu, dakle, negde ispred Trga Republike, dakle, taj potez i kompletan sliv iz tog područja biće u nekom trenutku kada ti projekti budu realizovani prebačen u posebnu kišnu kanalizaciju koja će voditi atmosfersku vodu u Gradačku reku, odnosno u Nišu. Dakle, pokušavamo da kroz izradu projektne dokumentacije, dakle, rasteretimo fekalnu kanalizaciju, ali to je proces koji jednostavno ide polako, sporo, jednostavno to su projekti koji dosta koštaju, ali kažem, u tom pravcu se razmišlja i verujem da ćemo značajno poboljšati situaciju u narednim godinama. Što se tiče konkretno tamo lokacije koje ste pomenuli, ona jeste najproblematičnija. Mi smo imali prošle godine izdvojenih, odnosno grad Pirot, 1 milion dinara za preko posebnog programa za delimičnu sanaciju tog problema, međutim tadašnja javna nabavka nije uspela. Razmišljali smo u pravcu da onu rešetku, ako znate, između ulica Kapitana Karanovića i Jorgovana Vlakovješevalja prema, odnosno 6. kolosek, dakle da tu rešetku malo proširimo, pročistimo i da tu vodu koja se iste prikupljala, da ta količina vode bude veća i da se ona vodi u reku. Međutim, kažem, ta nabavka nije uspela i taj mini projekat neki nije realizovan. Da li će toga biti ove godine, ne znam, ali kažem, u tom pravcu razmišljamo i pokušavamo da u narednim godinama po tom, da kažem, polju bude naš grad kvalitetniji opremljen.